Gledate vijesti iz grada Gospića. A sada vidiš, u mom... Dosta. U mom frižderu je tvoje pivo. I u mom, čuje, nek dan su k meni došli. Nemoj. Ja sam ga mislio da. Dobro, dobro, došli. To je zato... Ne, možda je otrovan, polako. To je zato što je to mislio. Slušaj, ne, koliko znam, ne znam. Nemo što vam ne... Bože. Koliko imaš godišnje proizvodnje? Nego po 20 milijuna. Pa sad, ja mislim, da se mi svi fani što mi podamo kuću. Misliš, imate još neke nove proizvode? Imamo još jedan od tri kuhane i imat ćemo pšenično. Pšenično, super. Yeah.